Konačno je ovo što ste vi juče objavili, ali ja ću kratko napraviti rekapitulaciju tih događaja. Hitna služba u Pirotu je formirana 80. godina. U neadekvatnim uslovima, u neadekvatnim prostorima, sa nedovoljno opreme, sa nedovoljno sanitetskih vozila. Ona se polako razvijala. Tim svojim razvojem ona je iziskivala i mnogo bolje i kvalitetnije uslove za svoj rad. Ona ne radi samo na terenu. Ona radi u ambulantnim okolnostima. Tako pacijenti je. Dolaze i privatnim kolima i taksijem i pešice dolaze u ovu službu u onim trenucima, u onim periodima dana kada ostale službe ne rade normalno. Nakon dužeg vremena ona se udomila u ovim uslovima koje ste vi spomenuli, to je bivša zgrada Zavoda za javno zdravlje, odnosno nekadašnjeg Pasterovih zavoda. To su zgrade koje su širom Srbije pod zaštitom države. Na tim zgradama se ne sme ništa prepravljati i dopravljati. Prostorije su neadekvatne i nenamenske za funkcionisanje u današnjim okolnostima, posebno hitne službe. Vi znate da se tu nalazi i administracija gradske apoteke. Da. I to je ono što mi trenutno imamo. Moj zadatak bio, kao direktora Doma zdravlja, da ubedim našeg osnivača, lokalnu samoupravu, pre par godina, da preseljenje hitne službe uvrsti u svoje strateške projekte. To je lokalna skupština i uradila i uvrstila ovaj problem, ovaj projekat za preseljenje hitne službe u strateške projekte za naredni srednjoročni plan realizacije. U prošloj godini su definisana i sredstva za izradu projektne dokumentacije. Dakle, to je onaj početak kako bismo mogli, kada to bude završeno, da krenemo u pravcu iznalaženja investitora. Dakle, u ovom trenutku je ovo ta faza. Ono što lokalna samouprava i lokalni parlament trenutno radi, to je definisanje, odnosno formalizovanje te parcele gde će se nova zgrada naći. To u ulici Ćirila i Metodija, ali samo ne znam gde. To je, ajde da kažem, i Pirotjanci znamo, to je u Senjaku. To je malo iza škole Mladost, sa desne strane. Dobra pozicija, da. Lokacija, razmišljali smo o toj lokaciji, to je po meni jedna idealna lokacija, pri čemu je centar grada i jako blizu, a komunikacijski jako povoljan položaj koji omogućava vrlo brzo da ekipe hitne službe dođu u sve delove grada. Tu je taj drugi ring, takozvani izlazak na drugi ring, izlazak na ulicu srpskih vladara, glavnu ulicu kod Kasarne gore, ovde dole prema Brilovskoj kapi, dakle lokacijski sasvim solidno. Ono što smo mi u projektnom zadatku zajedno sa javnim preduzećem za planiranje iz gradske uprave dogovorili, to su upravo oni uslovi koje ste vi i naveli tamo, oni se i sadrže u konkursnoj dokumentaciji u ovom javnom pozivu za izradu projekta. Tako da je ovo doba. Meni je drago što se ovaj problem pokrenuo i ide u pravcu rešavanja. Ja se iskreno nadam da ćemo, zahvaljujući i angažovanju lokalne samouprave, možda i preko granične saradnje, možda i finansiranjem kancelarije za javno ulaganja, uspeti da nađemo investitora koji će pomoći da se ova zgrada uradi po svim principima savremene medicinske prakse, onako kako zahtevaju ti specifični uslovi koji su potrebni za rad ove službe, i nadam se da će konačno ova jako osetljiva, jako potrebna služba, ne samo domu zdravlja, ona je pre svega potrebna korisnicima, pacijentima, daj Bože da ona što manje bude potrebna i što manje da interveniše, ali pozivi hitnoj službi su prioritet prvo. Ma kako da ne. Znamo sami kad se
zidamo kuću ili se useljujemo u nešto nasleđeno. Ovo je nasleđeno, a gledao sam projektni zadatak, tamo je sve što je potrebno projektovano, tako da to je u stvari suštinski problem koji se rešava. Tako je, ja mislim da će definitivno biti rešeno, bez obzira ko će sutra upravljati ovom službom, hoće li ona možda kao transfuziološke službe u ovom trenutku u državi Srbiji koje su doživjele transformaciju, možda će se slično desiti i sa hitnim službama, jer njima sigurno da treba nekakav drugačiji sistem međusobne saradnje između susednih hitnih službi. Ali o tome se još previše od 10 godina razmišljalo, verovatno da se i dalje razmišlja, ali to su stručni krugovi koji će definitivno doneti svoj sud što se tiče daljeg sistema funkcionisanja. A čija je ova zgrada, mala digresija, gde je sad hitna pomoć? Jel naša, a pod zaštitom države, kad kažem naša, Pirotska? Pirotska. Suvlasnici nad ovom zgradom su Dom zdravlja Pirot i apotekarska ustanova Pirot. I jednoj i drugoj ustanovi osnivač je grad Pirot,